Petak je u Smederevskoj Palanci potpisan ugovor između Ministarstva rudarstva, energetike i lokalnih samouprava, međutim lokalnim samoupravama i grad Pirot. Predmet ugovora jeste sufinansiranje mere energetske sanacije objekta Doma kulture u Pirotu. Vrednost ukupnih radova je 16 miliona i 600.000, od tih 16 miliona i 600 ministarstvo će učestvovati sa 11 miliona i 600.000, a grad Pirot sa 5 miliona. Predmet, to je radovi koje je obuhvatao ovaj konkurs, ovaj projekat, jesu radovi na zameni stolarije, na izolaciji fasadi, radovi u podstanici. Rok za realizaciju ovog ugovora je godinu dana od dana potpisivanja, to jest neki tamo jul mesec iduće godine. Dinamika koja je definisana ugovorom jeste da u roku od 90 dana od dana potpisivanja se pripremi konkursna dokumentacija i da se raspiše javni konkurs za odabir izvođača. Znači, to je nekih 3 meseca, nakon toga mesec dana, mesec i nešto sam postupak, odabir izvođača radova bi otprilike možda bio završen negde tamo novembra meseca. Po situaciji i po procenama koje imamo u ovom trenutku, mi se nadamo da ćemo to i da ispoštujemo. Ono što sve nas interesuje jeste da li će se ta neka fasada Doma kulture uklopiti u buduću fasadu Doma vojske. Da, prilikom izrade same projektne dokumentacije, osnov za usvajanje tog vizualnog identiteta novih prozora, nove fasade, jeste bio postojeći projekat koji se odnosi na Dom vojske. Tako da će realizacijom jednog projekta i realizacijom drugog projekta vizualni ceo objekat biti kao jedinstvena celina.